veče, proštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Peto ovu nedelju, no protrča smo kroz ovu nedelju, morate priznati, mnogo interesantnih dešavanja. Ove nedelje je konstituisana Skupština grada Pirota, između ostalog svečano otvoren i 25. salon knjige i grafike, i u ovom izdanju Hronike govorimo o sajmu knjiga koji traje do 14. februara. Čućete više detalji šta je ono što vas očekuje do kraja našeg današnjeg programa. Između ostalog, danas u Hronici govorimo o prevenciji požara. Razgovarali smo sa predstavnicima službe koja je zadužena, sa vatrogasno-spasilačkom jedinicom, njihovim zamenikom. Između ostalog, dobili smo i podatke iz Policijske uprave Pirot o stanju javne bezbednosti u januaru. Jedno zanimljivo predavanje, posebno interesantno za stručnjake, za lekare, predavanje o savremenim metodama lečenja pankreatitisa. Tu se nastavlja stvari onaj kontinuitet u dodatnom usavršavanju zdravstvenog kadra u Pirotu. Naravno, to nije sve. U današnjoj Hronici govorit ćemo i o poljoprivredi, o podsticajima koje daje država. Jubilej pozorišta ove godine, 80 godina postojanja profesionalnog pozorišta u Pirotu. Predstavljen je ansambl i reditelj novog komada koji će uskoro imati premijeru na daskama koje život znače. Naravno, govorimo o sajmu, o sportu, mnogo razloga da ostanete uz nas. Savesno ponašanje, ključ prevencije požara. Narodno pozorište ove godine obeležava 8 decenija rada. Raznovrstan program na 25. salonu knjige i grafike. Mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Popodne, razvedravanje. I u vreme i u nevreme. Dunav kasko osiguranje. Na početku Hronike govorit ćemo o prevenciji požara tokom zimskih meseci. Inače, tokom zime povećan je broj požara u zatvorenom prostoru, a prolećni vremenski uslovi u februaru utiču i na pojavu požara na otvorenom. Vatrogasci apeluju na savesno ponašanje i opreznost građana. Požari se dešavaju i tokom zime i tokom leta. U narednim minutima razgovaram sa komandantom Vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu, Dejanom Živkovićem. Gospodine Živkoviću, koliko je bilo požara na teritoriji Pirota od početka godine? Od ukupnog broja požara 63, čak 34 su bili na građevinskim objektima. Da li to znači da je povećan broj požara tokom zime u zatvorenom prostoru? Jeste. To znači da je povećan broj požara čak 20% u odnosu na isti period prošle godine. Uzrok tome su uglavnom neispravni, neočišćeni dimnjaci, nepažnja prilikom loženja peći na čvrsta goriva, neispravne elektroinstalacije, preopterećenje elektroinstalacija, čak šta više, ostavljanje odeće ili drugog zapaljivog materijala u blizini peći i ostavljanje grejalica bez nadzora. I šta su sada vaši saveti svim građanima? Obzirom da se sve ovi uzroci mogu svrstati u ljudski faktor, odnosno nepažnju ili nemar, apelujemo na građane da budu odgovorni najpre prema sebi, prema svojim porodicama, na kraju krajeva i komšijama. Moramo da skrenemo pažnju da ne ostavljaju pepeo i odlažu pepeo u kontejnerima ili u blizini drugog zapaljivog materijala. Naročito da ne ostavljaju decu bez nadzora u prostorijama gde postoje peći na čvrsta goriva ili električne grejalice i da ne ostavljaju električne uređaje bez nadzora. Naročito da kad izlaze iz kuće iste isključe. Rekoh ja sada na početku razgovora, čudno vreme ove zime, pravo proleće u februaru, da li to može da bude negde i vremenski uzrok za pojavu požara na otvorenom? Jeste. Ovaj sušni period tokom zime pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru. Podsjećamo građane da je zabranjeno spaljivanje suve trave i niskog rastinja, da je zabranjeno spaljivanje smeća na otvorenom, ostataka strnih useva, kao i loženje vatre u šumi i na rubu udaljenosti od 200 metara od ruba šume. Mi ćemo u saradnji sa policijskom upravom u Pirotu u narednom periodu intenzivirati obilaske područja
i terena u cilju pronalaska nesavesnih građana i podneti odgovarajuće prijave protiv istih. Hvala mnogo na svim mojim informacijama. Dakle, čuli ste apel iz Vatrogasno-spasilačkog bataljona o preznosti i odgovornost s ciljem što bezbednije sezone i s ciljem da bude što manje i da ne bude uopšte požara i na teritoriji Pirota. Od početka godine bilo ih je 63, skoro polovina bila je na građevinskim objektima. A Policijska uprava Pirot danas se oglasila saopštenjem o stanju javne bezbednosti u januaru. Registrovan je manji broj krivičnih dela u odnosu na isti mesec prošle godine, navodi se u saopštenju. Na području Policijske uprave u Pirotu očuvano je stanje javne bezbednosti. Registrovan je manji broj krivičnih dela u odnosu na uporedni mesec za 46%. Evidentirano je 14 krivičnih dela sa nepoznatim učiniocem. Policijski službenici Policijske uprave Pirot rasvetlili su 11 krivičnih dela i zadržali efikasnost u identifikovanju izvršilaca krivičnih dela od preko 78%. Najveći broj izvršenih krivičnih dela je iz oblasti opšte kriminaliteta sa najzastupljenijim krivičnim delima u vezi sa drogom, nasilje u porodici i imovinskog kriminala. Nije bilo težih krivičnih dela, a registrovan je i višestruko manji broj krivičnih dela protiv imovine, navodi se u saopštenju. Pripadnici Policijske uprave u Pirotu intenzivnim radom uhapsili su 5 osoba koje su kao članovi kriminalne grupe izvršili više krivičnih dela. Pretresanjem stanova i drugih prostorija osumnjičenih policijski službenici su pronašli i oduzeli 4 putnička vozila, 11 mobilnih telefona, 2 laptopa, novac u iznosu od 20.900 evra, jednu ručnu bombu, 7,38 grama kokaina i druge predmete. Svi su privedeni nadležnom tužilaštvu i određen im je pritvor do 30 dana. U oblasti suzbijanja narkomanije realizovano je 11 zaplena opojne droge, ističe se slučaj zaplene preko 128 kg marihuane koja je otkrivena od strane policijskih službenika granične policije kod turskog državljanina sakrivena u 3 kutije u teretnom vozilu na graničnom prelazu Gradina prilikom izlaska iz naše zemlje. U saradnji sa nadležnim tužilaštvom procesuirano je 9 osoba sa 9 krivičnih dela u vezi sa drogom, od kojih 7 lica je uhapšeno. U nastavku akcije suzbijanja iregularnih migracija izvršeno je preko 1400 kontrola u objektima za koje se sumnjalo da se u njima možda kriju migranti, 6870 vozila, 8920 lica i sprečen je ulazak 239 migranata. Policijski službenici Policijske uprave Pirot su u januaru uhapsili jedno lice zbog osnova sumnje da je u kombi vozilu prevozilo 21 državljanina Afganistana i doneli rešenje o zadržavanju 5 osoba koje su se bavile istim poslom, navodi se u saopštenju. Očuvano je stabilno stanje bezbednosti dece u saobraćaju, odnosno nije bilo nezgoda u kojima su učestvovala deca do 14 godina. U saopštenju se između ostalog navodi da pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu nastavljaju i u narednom periodu sa svojim zalaganjem u svim segmentima rada da unapređuju sigurnost i bezbednost građana Pirota. Naredne minute hronike posvećujemo temama iz zdravstva. Savremeno lečenje akutnog pankreatitisa, naziv je predavanja koje je danas u opštoj bolnici održao profesor dr. Dejan Radenković, vodeći stručnjak u lečenju bolesti pankreasa. Opšta bolnica Pirot za svoje stručnjake nastavlja seriju predavanja i prezentacije u cilju lakšeg praćenja novina u medicini. Profesor dr. Dejan Radenković, abdominalni hirurg sa Prve hiruške klinike Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, prezentovao je metode savremenog lečenja akutnog pankreatitisa. Ističe da stručnjaci Pirotske bolnice i te kako prate novine koje se primenjuju u savremenoj hirurgiji. Zaista mi je veliko zadovoljstvo, divni ljudi, divno gostoprimstvo, mlada ekipa, čak i ove starije kolege, svi željni da unaprede nešto što mislim da je jako značajno za jedan ovakav region. Pokušao sam danas na predavanju da predstavim ono što je najnovije trenutno u svetu, da sve moderne stavove i moderne preporuke koje postoje u svetu za lečenje akutnog pankreatitisa da predstavim kolegama. Ne stižemo svi da putujemo, nemamo svi mogućnosti, ne možemo svi da pratimo sve oblasti i onda zato neko ko se bavi usko specifično jednom oblašću treba da dođe, da prenese iskustva i video sam ogromnu želju ljudi da uče, video sam ogromnu želju ljudi da krenu, da primenjuju najnovija saznanja. Znate, srce vam je puno kada napravite jedno predavanje, a vidite da ceo auditorijum, a to je 50 ozbiljnih ljudi, ozbiljnih lekara, je prezadovoljno, sluša, upija svaku vašu reč, to je onda dodatna motivacija. VD direktor opšte bolnice, dr. Momčilo Bojkić, kaže da je ovakav vid konsultacija kolega veoma značajan i teži će se da se ovakva praksa nastavi. On je ovom prilikom naglasio izuzetnu sinhronizovanost hirurgije, anesteziologije i intenzivne nege u opštoj bolnici. Mi iskustva iz ove oblasti prilično
prilično revnosno primenjujemo. Samim tim ćemo sada to što već radimo dodatno unaprediti. Čuli smo neke novine koje nismo znali, potvrdili smo neke svoje stavove koje smo znali, ali nismo bili sigurni, i ovo samo može da bude bolje za sve nas i lekare, a i naše pacijente zbog kojih sve ovo i postoji. Dr. Bojkić kaže da pacijenata sa ovakvim zdravstvenim problemima u opštoj bolnici ima periodično, najčešće tokom zimskih meseci. Imamo jednog pacijenta koji je malo teži oblik pankreatita u intenzivnoj nezi. Imali smo pre neki dan drugog koga smo prebacili na odelenje hirurgije, on se prilično oporavio, izašao je iz te krizne faze. Njegovo lečenje nije još uvek završeno, ali je napustio intenzivnu negu. Tako da baš u ovom trenutku imamo praktične primere gde možemo da prođemo kroz ove preporuke vodiče, da podelimo stavove, da profesor vidi pacijente, da vidi šta smo uradili, da kaže treba ovako, treba onako. Ovde inače se jako dobro leči akutni pankreatitis u ovoj bolnici, to sam vidio jutros na 2-3 pacijenta, svi stavovi se inače poštuju i ovo je samo jedan mala nadogradnja u smislu da bude još bolje, ali kažem već je to ovde sve zaživelo i već su to ono što je velika stvar, zahvaljujući jako dobre saradnji anestezije i hirurgije, da su to dve krucijalne grane za lečenje upala pankreasa, jako dobra saradnja, jako motivisane ljudi da leče i mislim da ova regija može da bude zadovoljna kako to izgleda ovde. Akutni pankreatitis je naglo nastalo zapaljenje žlezde gušterače pankreasa koje može da se proširi i na okolne, a u težim slučajevima i na udaljene organe. A naredni minuti rezervisane su za teme iz poljoprivrede. U toku su brojni javni pozivi. Koleginica Vanja Mijalkova ovog prepodneva razgovarala je sa stručnjacima Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Sa mnom u studiju, kao što sam najavila, Vesna Manić, savjetodavac Poljoprivredne savjetodavne stručne službe za ruralni razvoj. Vesno, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Prvi put ste kod nas. Da, dobro jutro. Hvala i vama. Hvala i vašim gledaocima na pozivu. Da, prvi put sam kod vas. Prvi put ste kod nas. Podsticaji poljoprivrede, svi oni poljoprivredni proizvođači su već upoznati i ranijih godina bili sa onim pogodnostima koje daje i samo ministarstvo i uprava za plaćanje, da čujemo šta je ono što je trenutno aktualno. Prošle godine, znači 2023. godine, Srbija je prvi put digitalizovala svoju poljoprivrednu proizvodnju, tačnije poljoprivredna gazdinstva. To je bila novina i za nas, savjetodavce, i za poljoprivrednike. Naravno, živimo u savremenom dobu gde se sve digitalizuje, gde moramo da pratimo trendove, tako da i Ministarstvo poljoprivrede je prepoznalo benefite i sposobnost napredovanja u tom smislu da se na elektronski način gazdinstva objedine i da svaki pristup svom gazdinstvu imaju kod svoje kuće i svog doma na svom laptopu gde mogu da prate svoje zahteve kada su u pitanju subvencije, da prate sve novine i na taj način se edukuju. Pričamo o e-agraru, je li tako? A to je zapravo i dobra stvar za samo ministarstvo da ima uvid u to kolika su gazdinstva, koje su površine koje se obrađuju, je li tako? Tako je, tako je. Ove godine, trenutno, aktuelno je da je od 1. februara počeo javni poziv za biljnu proizvodnju po hektaru. Prošle godine Ministarstvo poljoprivrede je povećalo taj novčani iznos od 9.000 na 18.000, tako da 18.000 se po
po jednom hektru obradive površine i ove godine isplaćuju subvencije. Ko sve može da konkuriše? Može da konkuriše svako poljoprivredno gazdinstvo koje je registrovano u ovoj godini. Naravno, najbitnije od svega je da naglasimo da obnova poljoprivrednog gazdinstva može da traje cele godine, ali da bi poljoprivredni proizvođač poželeo da aplicira na bilo kom konkursu, evo sad je krenuo znači konkurs po hektaru, kasnije će biti i za stočarstvo i za osiguranje životinja i svega nadalje. Po nekom planu i programu mi ćemo blagovremeno obaveštavati svoje poljoprivredne proizvođače. Da bi mogao da konkuriše poljoprivredni proizvođač za bilo koju meru koju propisuje Ministarstvo poljoprivrede, veoma je značajno i prvi korak je da obnovi svoje poljoprivredno gazdinstvo. Šta znači obnoviti poljoprivredno gazdinstvo? Znači promeniti podatke, osnovne podatke na svom gazdinstvu, a to se odnosi na setvenu strukturu. Znači svake godine poljoprivredni proizvođač kroz parcele koje je uveo u svoj e-agrar mora da obeleži po šifrarniku koji je propisan pravilnikom, da obeleži parcele šta se na kojoj nalazi. Da li je tu pšenica? Šta ukoliko nije dovoljno sposoban, odnosno naučen da to uradi kompjuterski, šta u tom slučaju? Da li dolazi kod vas? Koja vrste pomoći je tu najznačajnije? Sve ovo je novina. Naravno, za njih je to još komplikovano. Vrlo često se oni teško snalaze, zaborave mail adresu, zaborave telefon. Tu smo mi za njih u svakom pogledu da im pomognemo. Nebitno da li telefonski, da li će da dođu kod nas u službi, mi idemo i na teren, svraćamo i pomažemo poljoprivrednim proizvođačima. To je i deo našeg posla, da pored onih stručnih saveta za koje mi postojimo i saveta kako i na koji način da unaprede svoju proizvodnju, da i u ovom segmentu koji je još uvek za njih novina, pomognemo im da što lakše i na bezbolniji način dođu do svojih subvencija za svoje obradive površine. Dakle, obnova gazdinstva, da li je neophodno da još nešto konkretno što se tiče ovog poziva moraju da posjeduju proizvođači? Da bi konkurisali za bilo koji javni poziv i nadalje koje ministarstvo propisuje, najbitnije je obnova gazdinstva. Znači, posle obnove gazdinstva trenutno je aktuelan, znači, za po hektru, to sam već rekla, 18.000 i još uvek, da naglasim, rok je veoma važan dokad traje neki javni konkurs, jer tu neće biti izuzetaka. Kada se propusti rok, ne možemo naknadno da apliciramo, jer sve ide elektronski i veoma je bitno da kažem našim poljoprivrednim proizvođačima da za biljnu proizvodnju ili po hektaru subvencije rok je od 1. februara do 1. marta i do tad može da se konkuriše. Da naglasim da je još uvek aktuelan podsticaj za, mada naši proizvođači to većinom i znaju, stočari, za četvrti kvartal se isplaćuje premija za mleko. U 90% slučajeva to rade mlekare koje i preuzimaju mleko, ali ima svaki poljoprivredni proizvođač može individualno sam ili uz našu pomoć da podnese zahtev. Je li bilo tu nekih finansijskih olakšica, povećanja ili je to na nekom istom nivou? Naravno, premija za mleko je sada 19 dinara i premija za mleko za četvrti kvartal je za sirovo mleko kravlje, ovčije ili kozije, koje je isporučeno mlekari od 1. oktobra do 31. decembra 2023. Premija za mleko traje do 15. februara. Znači, molim poljoprivredne proizvođači, to je još jedan apel njima, da oni koji nisu nekim slučajem previdjeli, zaboravili, da premiju za mleko, ako imaju, podnesu, jer je u pitanju još par dana, a naglasila sam da posle isteka roka nemoguće je više aplicirati na bilo koju aplikaciju. Šta je praksa do sada pokazala prethodnih godina? Kakvo je interesovanje poljoprivrednika iz Pirota, iz Pirotskog okruga za subvencije koje daje ministarstvo?
Pa veliko je interesovanje. Znači, za te osnovne, po hektaru je najmasovnija, znači, subvencija koju daje ministarstvo i tu se bukvalno 100% poljoprivrednih proizvođača koji imaju gazdinstvo se i javlja na tu meru. Naravno, dosta je u stočarstvu jer mi imamo poljoprivredne proizvođače koji gaje, znači, krupnu stoku, goveda, imamo i onih blažih sa ovcama i tu ima organska i proizvodnja. Organska proizvodnja. Ima dosta interesovanja i verujem da će digitalna platforma e-agrar, koliko god ona strašno izgledala svima nama, poljoprivrednim proizvođačima posebno, da olakšam ono gomilanje tih papira, ono da li, ko će prvi da podnese zahtev, da li će da uđe u rang listu, ne postoje više rang liste, znači svako ko aplicira u datom roku dobija svoje subvencije, naravno svaku subvenciju prati pravilnik. Koliko je proizvođača ušlo u sam sistem e-agrara u Pirotu? Ranije smo govorili na koj cifri od 3000 proizvođača, da li je to variralo posao na onom kraju kada ste završili ceo taj proces? Pa jeste variralo, ali u suštini to se negde i tu vodi, jer postojala neka gazdinstva koja su bila staračka, koja nisu bila ugašena ili su se vodila u registru kao postojeća, u stvari više i ne postoje, ali zato postoje mladi ljudi koji imaju veliko interesovanje, imaju interesovanje da otvore poljoprivredno gazdinstvo, poljoprivrednim gazdinstvom čak ima interesovanja i za taj seoski turizam, nama je blizu, znači, i skijaški centar i imamo, znači, veoma lepa Stara planina, tako je. Onda je nama tu, imamo neke lepe reke, imamo lepe manastire koji su svi nama daju veliku mogućnost da naš kraj bude popularan, da bude primamljiv turistima iz središta Srbije. I zaista imamo najlepše proizvode iz Pirota. Najlepše. Čak smo i brendirali mnoge, tako da kao region smo uspešni i idemo ka tome da budemo još uspešni. Vesna, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Biće prilike da pričamo i nekih narednih dana i meseci uvek kada ima nešto novo iz poljoprivredne stručne službe. Hvala i vama na pozivu i svakako proizvođači biće obavešteni o svim novim subvencijama. U nastavku političke teme, na konferenciji za novinare u gradskom odboru POKS-a saopšteno je da ova stranka nije deo vlasti u Pirotu i da koalicija sa zavetnicima na lokalu više ne postoji. Današnju konferenciju za novinare Miloš Todosijević iz Pokreta obnove Kraljevine Srbije sazvao je kako bi demantovao navode pojedinih medija da je posle konstitutivne sednice POKS deo lokalne vlasti u Pirotu. To demantujemo ovom prilikom. Kao što demantujem da je POKS podržao gradsku vlast, ja kao odbornik Pokreta obnove Kraljevine Srbije nisam glasao za izbor predsednika Skupštine i drugih funkcionera, a to će se potvrditi i u mom daljem delovanju, javnom delovanju u Skupštini opštine Pirota, Skupštini grada Pirota. POKS nije, niti može biti u vlasti sa SNS-om, strankom koja rasprodaje našu teritoriju, državne, ekonomske i ekološke resurse, koja de facto priznaje lažnu državu Republiku Kosovo i želi na mala vrata da vrati Rio Tinto u Srbiju. Niti moja stranka, niti ja, niti bilo koji iz koalicije NADA nikada ne može podržati takvu veleizdajničku politiku. Pokret obnove Kraljevine Srbije ima predstavnike u 20 gradova i opština u Srbiji i svi poštuju odluku centrale stranke da se ne ulazi u saradnju sa SNS-om. Mogu da kažem da je možda zabuna nastala iz tog razloga što je naš gradski odbor na proteklim lokalnim izborima učestvovao u koaliciji sa strankom Zavetnici pod nazivom Ujedinimo Pirot. Mi smo imali razgovore oko formiranja gradske vlasti, što je normalna stvar nakon izbora, kao parlamentarna stranka. Ne ulazim u odluke
naših nekadašnjih koalicionih partnera oko ulaska u vlast. Ja sam zastupao stav vrha moje stranke i izjasnio sam se da ostajem opozicioni odbornik. Time hoću da naglasim da ne pripadamo niti drugoj opozicionoj grupaciji Pirot protiv nasilja, niti vladajućoj strukturi. Imaćemo svoj stav, imaćemo slobodu da glasamo po proceni naše stranke. Ovo praktično znači da koalicija Ujedinimo Pirot više ne postoji. S obzirom na činjenicu da su naši nekadašnji koalicioni partneri iz Srpske stranke Zavetnici prihvatili ulazak u gradsku vlast, a Pokret obnove Kraljevine Srbije je ostao u opoziciji, time maltene i formalno više ne postoji koalicija Ujedinimo Pirot, ali to ne znači da se mi nećemo truditi da realizujemo neke programske ciljeve koji su bili implementirani u našem zajedničkom programu u dobu kampanje. Između ostalog, Todosijević je istakao da mnogi pokušavaju da ukaljaju ugled Pokreta obnove Kraljevine Srbije. Oni su svesni svog potencijala i zato nisu želeli da sa SNS-om učestvuju u vlasti. Sve to, kako je naglasio Todosijević, će pokazati kroz svoje delovanje u lokalnom parlamentu u Pirotu. Sledi blok posvećen kulturi. Narodno pozorište Pirot ove godine obeležava 80 godina profesionalnog pozorišta u našem gradu. Priprema se čuvena ženidba po tekstu Nikolaja Gogolja, a uz redovan repertoar obeležavanje jubileja kroz različite programe najavljuju tokom cele godine. Celu godinu Narodno pozorište Pirot posvećuje obeležavanju jubileja 80 godina rada. 80. godišnjica postojanja profesionalnog oblika Narodnog pozorišta Pirot. Takođe i 135. godina pozorišnog života u Pirotu, otkad je 1889. godine osnovana prva pozorišna družina pirotska. U samom početku je pozorište brojalo oko 30 amatera glumaca, od kojih je kasnije 22 postalo profesionalnih. Profesionalno pirotsko pozorište danas je po broju zaposlenih najmanje u Srbiji, ali to ansambl ne sprečava da stvara. Uz redovan godišnji repertoar od 4 predstave, u godini jubileja mnogo programa. Biće tu raznih pozorišnih predstava, biće tu promocija knjiga, biće tu izložbi kostima, izložbi fotografija. Taj naš plan počinje već u februaru mesecu, 27. februara nam gostuje Artefakt kuća, Artefakt pozorište sa predstavom Naš sin u režiji Patrika Lazića, koji je režirao pre nekoliko godina i u Pirotskom pozorištu. Sa ansamblom ponovo radi reditelj Hasanaginice, Andrej Cvetanovski. Uveliko se priprema čuvena Gogoljeva ženidba. Predstava koja će priča o padu naših vrednosti i šta je za nas bitno i gde bi trebala da se traži ljubav, da li treba da se traži preko veza ili da se nađe prirodno. Svaki rad sa novim ansamblom je za mene jedno lepo iskustvo, a još lepše kad se vraćaš i vidiš da ansambl i ljudi su napredovali. Premijera ženitbe sredinom marta najavljuju iz pozorišta. Sa glumcima iz pirotskog ansambla na sceni će biti i njihov kolega iz Niša, Mladen Milojković. Scenografiju, kostime i video dizajn za ovaj komad radi Sergej Svetozarev, muziku Dimitar Andonovski. I ova predstava biće adut pozorišta za ovogodišnje festivale. U nastavku Hronike govorit ćemo o Salonu knjige i grafike i govorimo o salonu sve do 14. februara kada će sajam knjiga biti zvanično zatvoren. Što se tiče današnjeg dana, interesantne promocije, u toku je promocija knjigi Dejana Stojiljkovića Nikola Tesla, pesnik nauke, biće predstavljeni Stojiljkovićevi stripovi i grafičke novele. Podsećamo vas, sinoć prezentovana knjiga Na kafi kod Šekspira Sanje Domazet. U tokom prepodnevnih sati ponovo lepo druženje sa
dečijim piscem Aleksandrom Janjuševićem i ono što je novina da je prvi put ove godine salon za posete organizovana za decu iz ostalih opština okruga. Interesantno je bilo, kolega Borivoje Petrović danas je bio na sajmu knjiga. Lepa tradicija da se na salonu knjige i grafike u Pirotu organizuju i druženja sa piscima za decu nastavljena i ove godine. Uz jednu novinu, prvi put su organizovano gosti salona knjige i grafike, bila i deca iz ostalih opština Pirotskog okruga. Sa decom se danas družio pisac Aleksandar Janjušević. Djaci iz Bele Palanke i mališani iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu bili su oduševljeni. Ja sam Lena Živić i dolazim iz škole Ljubče Španac u Beloj Palanci. Si prvi put na ovom salonu knjige u Pirotu? Da. I kako je bilo? Kako je bilo druženje s piscem? Prelepo, baš zanimljivo. Voliš da čitaš, voliš da pišeš? Da. Da li bi volela jednog dana da budeš ovakav pisac i ti? Šta mi još voliš, pesme, prozu? Sve mi jedno, volim sve. Ti si iz Bele Palanke? Da. I kakav je bio pisac, je li bilo interesantno? Da. Uživala si? Da. Voliš da čitaš? Da. Zovem se Anastasija, ja sam iz škole Ljubče Španac u Beloj Palanci i bilo mi je jako zanimljivo na ovoj predstavi. Kakav je pisac, je li bilo interesantno? Jeste, baš je bilo interesantno. Da li bi ti volela jednog dana možda da pišeš, ili voliš da čitaš? Da. Ja se Dušan zovem i idem u Crven kapu. Crven kapa. Kako je bilo ovo druženje sa piscem? Super. Jel ti znaš da čitaš, još si mali? Da, ne znam, ali imam da naučim kad porazim kao moja sestra. Crven paket. A kako se zoveš? Borda. Ti si još mali, ne znaš da čitaš, ali kakav je bio ovaj pisac, je li bilo interesantno? Da. Mnogo mi je bilo super i zovem se Nastja, iz Pirota sam. Iz Pirota, u koju školu ideš? Ići ću u školu, u Vukaradžić. Ti si vrtić, kakav je bio ovaj pisac za decu? Mnogo dobar. Interesantno? Da. Deca razdragana i nasmejana aktivno su učestvovala i pomogla piscu da druženje bude uspešno. Bilo je sjajno. Vi kad krenete, ja kad krenem u tu priču sa njima, ja ne razmišljam više ni da li sam umoran, ni da li sam lepo spavao ili nisam, jednostavno to krene, nosi kao talasi i budu sve veći i veći i mi plivamo na njima, isplivamo uvek na drugu stranu obale, lepi, srećni, zadovoljni, meni sjajno. Pretpostavljam da je pisima važno ovo druženje, da vidi da ono što pišu živi. Da, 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 to je, ta povratna informacija od deteta je u stvari od dece, to je najbitnija stvar na svetu. Ja kažem svaka čas i kritičarima i stručnoj javnosti i sve, ali ako nemaš dobar odgovor od dece, ja lično mislim, džaba si ga pisao. Prema tome, ovo je najmerodavnije. Znači, odrasli mogu tek onako iz kurtoazije da kažu da, dobro je, aplauz ili klimnu glavu, ne. Detetu, ako se ne svidi, ono će biti tužan smajl, ako mu se svidi, to su zubi beli na vidiku. Aleksandar Janjušević je do sada izdao 9 knjiga za decu, posljednja izašla iz štampe pre 10 dana. Svetski dan dece obolele od raka Nurdor će 15. februara pod sloganom I ja se borim biti obeležen u 30 gradova u Srbiji. Međutim, gradovima je i Pirot. Ovaj dan u Pirotu biće obeležen u centru grada, ispred galerije Čedomir Krstić. Program počinje u 12 i trajeće do 14 sati. Zaokružujemo hroniku temama iz sporta. U 20. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot sutra gostuje ekipi Dunava iz Starih Banovaca. Izabranici Marka Spasića pokušat će da domaćinu, da mu se revanširaju za poraz u prvom delu prvenstva. Meč će propustiti samo centar Miloš Vukićević. Utakmica se igra od 18 sati. A futbaleri Radničkog sutra igraju još jednu trening utakmicu posle pobede protiv Jedinstva iz Paraćina sa 3-2 u sredu. Dočekuju sutra ekipu Vlasina iz Vlasotinca. Ovaj susret na terenu sa Veštačkom travom počinje u 13 sati. Ukoliko vas interesuje sve ono što obeležava današnji dan na sajmu knjiga u Pirotu,
pratite naš program i dalje, večeras u 22, Hronika salona, posjetite sajam knjiga, cene su simbolične, cena ulaznice 30 dinara za decu, 50 za odrasle, cena porodične ulaznice 100 dinara, ukoliko niste u prilici, pratite naš program da vidite šta je ono što obeležava dane na 25. sajmu knjiga u Pirotu. Prijatan vikend.